Dobar dan svima. Evo nas ponovo u video lekcijama. Danas su na programu prekidački izvori napajanja. I tema ove lekcije, odnosno ovog predavanja, su konvertori za spuštanje napona. Na engleskom oni se zovu step down konvertori i spadaju u izvore napajanja koji vrše pretvaranje jednosmerne energije u jednosmernu energiju nekog drugog kvaliteta, odnosno neke druge vrednosti. Samo na uvodnom delu ću vas podsjetiti da smo spominjali da postoje razne vrste pretvarača, odnosno izvora napajanja, pa smo te pretvarače napona podelili u četiri grupe. To su bili AC-DC pretvarači, zatim smo spominjali DC-AC pretvarače, pa smo rekli da postoje AC-AC pretvarači i na kraju DC-DC pretvarači ili konvertori. Ovo su oni koje mi sada treba da radimo, a neke smo već upoznali od ovih pretvarača. Počet ću redom. AC-DC pretvarači u stvari pretvaraju naizmeničnu energiju u jednosmernu. Imaju popularno ime, usmerači ili ispravljači. DC-AC konvertori imaju suprotan zadatak da od jednosmerne energije prave naizmeničnu. Ta naizmenična može biti prosto periodična, ne mora, može biti u bilo kakvog drugog oblika. Tu uglavnom spadaju oscilatori. Znači razne varijante oscilatornih kola koje dobijaju jednosmernu energiju od nekog izvora i vrše oscilacijama proizvodnju naizmeničnih signala. AC-AC pretvarači menjaju kvalitet naizmenične energije i mogu od malog napona da dobiju veliki napon ili od male struje veliku struju i obrnuto. I oni imaju ime transformatori. I to su uređaji koji čuvaju frekvenciju signala, a menjaju napon ili struju. I ostaje ova četvrta varijanta koju mi treba da obradimo u narednih nekoliko minuta, koja DC, odnosno jednosmernu energiju, pretvara u neku drugačiju energiju. I u ovoj kategoriji postoje tri vrste pretvarača. Jedni su podizači napona, drugi su spuštači napona, i treći su oni koji mogu da rade obe stvari. I da podignu napon u odnosu na ulazni i da spuste napon u odnosu na ulazni. Kod ovih DC-DC pretvarača, bez obzira koje su vrste tog pretvarača, mi na početku imamo jednosmerni izvor, jednosmerni generator. Napon njegov će obeležiti se u G. I imamo potrošač. Nacrtaću ga kao otpornik, iako on može biti i neko složeno kolo. I želimo da ovde napon na otporniku, koji će obeležiti sa pupe, bude konstantan. Zgodno je da on bude i podesiv, a da to podešavanje ne zavisi od ovog napona, jer želim i da ovaj bude konstantan. Recimo napon iz akumulatora
12 volti ili iz neke druge baterije. Ostaje pitanje šta je ovde da bismo mi dobili taj DC-DC pretvarač. Drugo ime za ove DC-DC pretvarače su prekidački izvori napajanja. Njihovo ime kaže da ovde mora da stoji neki prekidač. Taj prekidač, nacrtaću njegov simbol u električnim kolima, taj prekidač će povremeno uključivati dovod energije iz generatora ka potrošaču, povremeno će ga isključivati. I pravi se uvek kao elektronski prekidač. Znači, može biti bipolarni tranzistor ili unipolarni tranzistor. Odnosno, može biti ovo, ovo ili čak u najčešće MOSFET. To je prekidač. Zatim, DC-DC pretvarači obavezno imaju negde NF filter. To znači da će ovaj potrošač uvek imati paralelno vezan kondenzator koji će biti taj sakupljač dolazne energije i taj koji održava ovaj napon konstantnim. Samo se setite da kondenzator ima osobinu da održava napon konstantnim. Znači, on je taj koji teško dozvoljava promene napona. Za njega važi da je struja koja kroz njega teče srazmerna brzini promene napona tokom vremena, ali on ima težnju da mu se napon ne menja. To znači da mi ako promenimo smer struje izazvaćemo samo pražnjenje kondenzatora. Odnosno, do promene napona doći će u zavisnosti od toga kakva struja teče kroz kondenzator. I koliko brzo se struja kroz kondenzator menja. On dozvoljava svakakve promene struje. Ali napon na njemu se ne može trenutno promeniti, zahteva vreme. I u sklopu ovog NF filtra negde će se pojaviti i kalem. Kao druga komponenta za sakupljanje energije, kalem ima suprotne osobine od kondenzatora. On je taj koji sakuplja magnetnu energiju i ne dozvoljava brze promene napona. Ali dozvoljava brze promene napona. Što znači da kod njega možemo definisati napon na sličan način kao struja kroz kondenzator, kao brzina promene struje tokom vremena. Što se brže menja struja, biće veće promene napona. Ali to nije dobro razmatranje. Nas zanima kada ćemo mi izazvati promenu struje kroz kalem. A to će se desiti kada na njemu dođe do pojave nekakvog napona i kada to traje određeno vreme. I mi možemo naglim promenama napona na kondenzatoru izazvati da ova struja raste, opada ili ostaje konstantna. Dakle, kalem se posmatra kao naponski kontrolisani izvor struje, dok se kondenzator ponaša kao strujno kontrolisani izvor napona. U smislu da kada se potroši elektrostatička energija kondenzatora, ona se nadopunjava strujom. A kada se potroši magnetna energija kalema, ona se može dopuniti odgovarajućim naponom. I pre nego što krenem na
konkretnu realizaciju ovih DC-DC pretvarača, potrebno je da kažem i nešto o prekidaču. Prekidač ima dva stanja. Može biti uključen ili zatvoren. Može biti isključen ili otvoren. Englezi kažu off i on. Kod prekidačkih izvora neko vrši upravljanje ovim potrošačem, a to je, to znači da postoji nekakva logika, neka logička mreža, neki mozak koji će u određenom pogodnom trenutku uključiti ovaj prekidač ili ga isključiti. I u zavisnosti od toga gde se prekidač nalazi, on će dozvoliti preuzimanje energije iz izvora ili će to zabraniti. Odnosno, uključiti ili isključiti jedan deo u električnom kolu. Jako je važno da se zapamti da je frekvencija, znači logika, upravlja ovim prekidačem određenom frekvencijom. Frekvencija rada prekidača je konstantna. Ali nešto drugo utiče na napon potrošača. Znači, imam napon potrošača i želim da on bude konstantan tokom vremena, ali želim i da mogu da ga menjam. Ne mogu ga menjati pomoću frekvencije, neću da ga menjam ni pomoću ulaznog napona. Neću ni da on zavisi od otpornosti potrošača. I ostaje mi jedna zgodna stvar, a ta zgodna stvar zove se faktor ispune. Obeležava se sa velikim slovom D ili ponegde malim slovom A. Šta je faktor ispune? On se definiše kao količnik vremena u kojem je prekidač uključen i ukupnog trajanja jedne periode. Kako se to ilustruje? Ako prekidač ima upravljanje sa periodom T, znači ovaj ovde vremenski interval je T, ovaj sledeći vremenski interval je takođe T, ovo je trenutak T, 2T i tako dalje. U tom vremenskom intervalu od jedne periode prekidač će malo biti uključen, a malo isključen. Ovo vreme zove se T on i kazuje koliko vremena prekidač radi. Ovo vreme zove se T off i kazuje koliko vremena prekidač ne radi. Naravno, tokom vremena ovaj proces se ponavlja i T on i T off se u principu održavaju konstantni. Kada podelim T on sa ukupnim trajanjem perioda, dobit ću faktor ispune. On uvek pripada intervalu između, može biti između 0 i 1, odnosno može se izraziti i u procentima, pa se može kretati između 0 i 100%. Pa kad je nula? Kada nikad ne uključim prekidač. Kad je 100%, odnosno 1, onda kada je prekidač stalno uključen. Ali nas zanima ovo između. Kada mogu da, pomoću ove logike, vršim kontrolu faktora ispune. Nacrtaću samo još jedan signal u kojem za istu tu periodu ima mali faktor ispune. U ovom slučaju T on je veoma malo, dok je T off mnogo veće. I daću neke jednačine koje će nam trebati za analizu prekidačkih izvora. Ako je D jednako T on kroz veliko T, onda to znači da mogu vreme uključenja prikazati preko periode i faktora ispune. Isto tako mogu i vreme isključenja da prikažem preko perioda i faktora ispune.
Ako znam koliki je period i koliko je vreme uključenja, onda je vreme isključenja ili vreme trajanja, trajanje koliko je prekidač isključen ili otvoren, jednako 1 minus, ne 1, t minus t on. Još jednom ću napisati. Znači, t off je jednako t minus t on. Mogu da zamenim izraz za t on i dobijam da je vreme koliko traje isključeno stanje prekidača t minus veliko d puta t. I kad izvučem t ispred zagrade, dobijam da mogu i vreme t off prikazati kao 1 minus d puta period. Još jednom se vraćam na početak. Imam ovde situaciju da je frekvencija konstantna, podsjetit ću vas da je frekvencija jednaka 1 kroz t, što znači da je t takođe konstantno u ovom procesu. Ali, pomoću logike mogu da upravljam faktorom ispune i da određujem koliko dugo će prekidač raditi, a koliko dugo neće raditi. I sada konačno prelazim na objašnjenje kako radi konvertor za spuštanje napona. Znači, prvo što radimo, to je konvertor za spuštanje napona ili spuštač napona. Počet ću od njegove električne šeme. Dakle, kao što sam rekla na početku, postoji i izvor jednosmernog napona sa naponom UG. Postoji potrošač na kojem je napon UP. Želim da ova dva napona budu konstantna i da ovaj mogu da podešavam upravljanje rada prekidača. Još sam napomenula da postoji kondenzator koji kratkotrajno akumulira energiju potrebnu za rad potrošača, tako da ako se prekine veza sa izvorom, ovaj potrošač neko vreme može da radi. Zato mi je potrebna ona frekvencija upravljanja da dovoljno brzo dopunjavam energiju i da potrošač ne oseti nikakve promene napona. Spuštač napona ima i kalem koji je ovde redno vezan na ovu paralelnu vezu otpornika i kondenzatora i čine zajedno LIC jedan kvalitetan NF filter. Zadatak NF filtra je da ne dozvoli promene, odnosno da propušta samo napone jednosmerne ili malih frekvencija. U ovom slučaju nas zanima jednosmerni napon UP. Još ću napisati da je on konstantan. I ostaje da vidim gde ću smestiti prekidač. Obavezni element u ovom DC-DC konvertoru je i dioda, jer mi u stvari pomoću prekidača od jednosmernog pravimo naizmenični napon. Malo imamo napona, malo nemamo. I onda nam je potrebna dioda da taj napon usmeri, odnosno da obezbedi samo jedan smer proticanja struje kroz izlazni deo. Kod spuštača napona prekidač se nalazi ovde na samom ulazu i vezan je za napon izvora, dok dioda stoji ovde paralelno, služi da zatvori kolo kada je prekidač otvoren. Ovako izgleda spuštač napona. Šta mi ovde vidimo? Vidimo da će iz ovog izvora energija hteti da ide ovako, odnosno da će ovo biti neki smer struje, neki mogući smer struje i on će ovde puniti kondenzator i kad ga napuni, održavati ga napunjenim i obezbediti struju kroz potrošač. Ako se prekidač otvori, struje će nastaviti da teče tuda, pa je zbog toga stavljena dioda da omogući nastavak ili održanje tog smera struje i onda kada je prekidač otvoren.
I analizirat ćemo ovo u dva slučaja. Prvi slučaj je kada je prekidač zatvoren. To je takozvano on stanje. I drugi je kada je prekidač otvoren, odnosno off stanje. I pošto postoji logika koja to radi određenom brzinom, imamo trajanje koliko je vremena unutar periode prekidač uključen i koliko je vremena unutar periode prekidač isključen. I još da se podsjetimo čemu su ta vremena jednaka, te on zavisi od faktora ispune i periode, te off takođe, samo na drugi način. I nacrtaću novu šemu kako sada ovaj spuštač napona izgleda u slučaju kada je prekidač otvoren i u slučaju kada je prekidač zatvoren. Kada je prekidač zatvoren, ovde je kratak spoj. I imam šemu koja sadrži naponu G. Imam kratak spoj na prekidaču. Imam kalem. Tu je kondenzator. Tu je otpornik. Imam naponu na potrošaču. I da vidimo šta se dešava sa diodom. Kada je prekidač zatvoren, ovaj plus izvora dolazi na katodu. Što znači da je dioda inverzno polarisana i predstavlja prekid. Nema je u ovom kolu. Obeležit ću napon na kondenzatoru. On je jednak sa naponom na potrošaču, to je ovaj ovde, i obeležit ću napon na kalemu. Pošto će se u kolu uspostaviti struja pod uticajem ovog izvora, onda će se na kalemu pojaviti ovakav napon. Ove strelice imaju mesto na plus strani, tako da ću ja to prikazati i i ovu struju ću specijalno nazvati da je to struja kroz kalem za vreme dok je prekidač uključen. I sad kreće analiza. Naravno, kao i obično, kad ne znate šta da radite, primenjujete Kirchhoffove zakone. Primenit ću drugi Kirchhoffov zakon za ovo prosto kolo, iz kojeg ću dobiti sledeću jednačinu. UG minus UL minus UP jednako je nuli. I odavde mogu da izrazim napon na kalemu kao razliku napona generatora i napona potrošača. Podsećam vas da je napon na potrošaču konstantan, to nam je zahtev. Da je naravno napon na generatoru konstantan, to je jednosmerni konstantni izvor. I još želim spuštač napona, to znači da će ova razlika biti pozitivna. I napon na kalemu je pozitivan. Taj napon na kalemu izazvaće struju smera kako je obeleženo na crtežu i koristeći malo pređašnju analizu mogu da kažem da je taj napon na kalemu istovremeno zavistan i od struje prema jednačini za kalem koja glasi da je napon na kalemu jednak delta pu i L on, znači koliko će se struja promeniti tokom perioda uključenosti prekidača kroz vreme i pomnoženo sa induktivnošću kalema. Imam dve jednačine koje pokazuju čemu je jednak napon na kalemu. Te dve jednačine mogu da izjednačim i dobijam da je UG minus UP u stvari jednako sa L puta delta i L on kroz delta T on.
Evo mi ga ovde, delta T on. To je baš D puta T. Pa ću ja to zameniti u ovu jednačinu. U G minus u P jednako je L puta delta I L on kroz DT. I odavde ću izraziti promenu struje. Kalem ne voli promene struje. A mi ćemo ovde prekidačem baš to hteti da izazovem. A on će težiti da te promene struje svede na najmanju moguću meru. Sad ćemo da vidimo kako. Dakle, iz ovoga mogu da izrazim delta i L on kao UG minus UP puta D puta T kroz L. Ovo je jednačina koja pokazuje kako se menja struja, odnosno kolika će biti promena struje u trajanju uključenog prekidača. Znači, dok je prekidač uključen, odavde će energija prolaziti ovom rozom strujom u induktivnost i puniti je. Pokušat ću to da nacrtam. Šta mi ovde u stvari imamo? Od interesa su nam dve stvari. Struja kroz kalem i napon na kalemu. To su veličine pomoću kojih mi vršimo regulaciju rada ovog pretvarača. Napon na kalemu može biti odnosno će biti UG minus UP pozitivan. Evo ga ovde, to je UG minus UP i on je pozitivan. To traje neko vreme koliko traje uključenost ovog prekidača. Za to vreme struja kroz kalem će linearno da raste. Od neke svoje minimalne do neke svoje maksimalne vrednosti. I ova promena struje zove se delta i L, u ovom slučaju on. U ovom trenutku T on dolazi do promene. Prekidač se otvara. Počinje da teče T off. To će biti ovaj period vremena, u kojem sada naše kolo izgleda malo drugačije. Nema izvora, on je otkačen. Ali sada ima diodu, kalem, kondenzator, potrošač. Napon na potrošaču se ne menja. Dioda predstavlja kratak spoj, obeležit ću ovde taj napon na diodi. Stavit ću mu isti smer struje, on je ovde negativan. Ali je jednak nuli u stvari. Evo ovako ću napisati, napon dioda je približno jednak nuli. Mi znamo da je napon na diodi 0,6-0,7 V. Smatrat ćemo radi lakše analize da je on približno jednak nuli. Kalem ne dozvoljava promenu struje, tako da će struja i dalje da teče ovuda. Samo što će sad ona biti drugačija, jer se promenio napon na kalemu. Ovaj se nije promenio, ali ovaj jeste. Bio je UG, a sad je nula. Ovo je pozitivan. I sad ćemo da vidimo šta se desilo u stvari sa naponom na kalemu i kako je to uticalo na promenu struje i na rad potrošača. Dakle, ponovo primenom drugog Kirchhoffovog zakona na ovo kolo imam jednačinu UD minus UL minus UP jednako je nuli. Pošto je ovaj nula, dobijam jednačinu u kojoj je UL jednako minus UP. Negativno, da je bilo pozitivno. Istovremeno, važi i jednačina za napon na kalemu koja kaže da to je jednako L puta delta I L off kroz delta T off. Kad ove dve stvari izjednačim, dobijam da je minus UP
minus u p jednako sa L delta i L of kroz delta T of, pa imam da je minus u p jednako L puta delta i L of kroz 1 minus D puta T. I odavde dobijam da je promena struje tokom isključenog prekidača jednaka 1 minus D puta T puta UP kroz L i imam minus. Šta mi taj minus govori? Govori mi sledeće. Napon na kalemu je negativan, znači on je negde ispod ose i ima vrednost minus UP. Struja na kalemu će se smanjivati. Neće menjati smer, ali će polako opadati. U stacionarnom stanju, ova donja vrednost do koje se kalem isprazni i gornja vrednost do koje se kalem puni su jednake. Jer u sledećoj periodi imam istu situaciju sa strujama i istu situaciju sa naponima, znači on će se ponovo prekidač uključiti, pa će se ponovo isključiti i izazvati jednu kontinuiranu promenu, pri čemu će ova struja na kalemu lagano da se menja. Što je bolji kalem, ona će se sve manje i manje menjati. Ono što je za nas interesantno, to je sledeće. Da je promena struje na kalemu tokom punjenja jednaka promeni struje na kalemu tokom pražnjenja. Odnosno, važi da je po apsolutnoj vrednosti delta i L on jednako sa delta i L off. To važi za stacionarno stanje. Kada to imamo u vidu, izjednačit ću ove dve jednačine. Gubi se minus jer mi treba apsolutna vrednost i dobijam sledeće. Ug minus up, što množi d i t kroz l, to je punjenje, jednako je 1 minus d puta t, što množi up kroz l, to je pražnjenje. Samo ću ovde staviti punjenje, a ovde pražnjenje. Odnosno, prekidač je uključen, odnosno isključen. U jednačinu ću rešiti. Mogu da skratim vreme, mogu da skratim induktivnost. Dobijam UG minus UP puta D jednako je 1 minus D puta UP. Oslobodit ću se zagrade. UG puta D minus UP puta D jednako je UP minus D puta UP. Sve što ima UP na jednu stranu, što nema na drugu, znači UG puta D jednako je UP minus DUP i ovaj pređe tamo minus UP puta D. Ova dva su ista i dobijam da je UP jednako D puta UG. Dobili smo jednačinu iz koje možemo da zaključimo kako se menja ili može kontrolisati ovaj konstantan napon na potrošaču. Promenit ću samo uputstvo za logiku kojom se uključuje i isključuje prekidač i u zavisnosti od toga koliko dugo u periodi prekidač radi, imaću veći ili manji napon. Da vidimo granične slučajeve. UP max dobit ću onda kada je faktor ispune maksimalan, odnosno kada je T on jednako sa velikim T. To jest kada prekidač stalno radi. Tada je D jednako 1. I UP max je jednako UG. UP min
dobiću onda kada je faktor ispune minimalan, odnosno kada je vreme uključenosti jednako nula, kada nikad ne uključen prekidač. Tada je d min jednako nula, pa dobijam da je up min jednako nula. I što ovde zaključujem? Da izlazni napon može da se menja od nula do UG, ali pomoću faktora ispune. On je taj koji je promenljiv i koji može da utiče na izlazni napon. Zbog toga što UP ne može biti veći od UG, nego samo manji ili jednak, ovo kolo zove se konvertor za spuštanje napona ili spuštač. Toliko za ovo predavanje. Videli smo kako radi konvertor za spuštanje napona i čujemo se u sledećem predavanju.